Naš novi video, danas ćemo igrati Minecraft, to je sa nama Slime, Christian Gamer 6. Ja sam se prije zvao Steve, a sad se zovem Kića. I da, evo ga, krenuli smo preživljavanje na easy, jer nemam ja baš toliko, jer nisam stručnjak za te stvari, za preživljavanje na normal, pa zato igramo prvo na easy. Jep. I kao što vidite ja bijem drvo. Didule, Kurac ti se. zbogovi prijatno. Taj deo iseči. Da. Najbolje ajde, ja sam se uhvatio za debelo drvo. I da, ja imam skin ubice za noć veštica, a to sam skinuo nešto. Halloween skins for Minecraft Pocket Edition. I tu mi se automatski ubacio. A ja sam pustio ovu vodu da nam dosjećuje. Lepo. I sneg je pao! Dobio sam sapling. Sneg je pao! Da ga posadim da mi ne zauzima inventory. Što brže to bolje. Kića? Sneg je pao! Imaš ti krampaču? Da. Šteta. Ja sam napravio moju kućicu. Od jedan blok. Lepo. Mislim, ružno. Tužno i ružno. Dođi do mene, ja imam... Ja ću napravim dikex. Pa ja sam napravio crafting table, ble. Pa ne znam, ja ne mogu da se tebe dovodim. Šovel. Sve što tebi sviđa se. I taj deo će li sad čuš? Da. Skupimo malo ovoga snega. Dobro, evo ga dikex. Yeah. Ti obraj blok. I onda kopam stone. Sa dijamantski pickaxe. Neću snimiti. Piše diamond pickaxe. Pickaxe. Pa da, zašto me ne voliš? Zato što si ružan. A kako je pisalo? Mora da nekako pronađemo neko selo. Da, jer ima Ice Spikes Village. Ne bi se džabe zvalo Ice Spikes Village ako nema selo. Da, zato ja idem u ovo za villageri. Villageri, čuvajte se ovog šutavog. Villageri, moj dragi. Treba mi... Selo! What the fuck? What the fuck? Gde je to fucking selo? Evo ga! Gdje si? Nema pojma, idem po potato! Pumpkin! Krištiški papagaj. Ćao villageru! Mua! Ja, bitch. Imam pumpkin! Sad idem da vidim. Da vidim da ima onaj chest. Chest. Ima! Evo ga, ja sam našao. I? Silver... Killer Bunny! Killer bunny! Dobro, od sada ćemo živjeti u ovo selo. Idi donesi crafting table-i. Ostavio sam ih. Imamo celo selo, bre. Ja sam pokupio moju peću. Ne, gore mu lavi. Villageru, vi ste krivi za sve. Villager je postavio da može da se gori u lavu. It's a trap. Yeah. Tu treba da budeš metar na govno. Radojica ili govance? Mr. Pickles! Dobio si odgovor. Good boy. Nije valjda da nema sadnice. Davorike, dajke. I to ću mi sečeš. Ne znam šta mi je. I to ću mi sečeš. Ili mi se spava, ili me boli glava. Ne znam šta mi je. I to ću mi sečeš. Da imam što imam ovdje. Ne.
Čuj se čemu onda jedan puno bureka, pa me boli žut. Alo bre, što tu bija villager? Villager. Mislim, bravo za mene. Ja sam parkour. Auć. A imam ti neka hrana? Da! Iglo, iglo, iglo. Ej, kog ti udaraš? Iglo, iglo. Medved je jutra mene! Medved rage. Iglo. Lipa! Imamo bed. Imamo furnace, imamo crafting table. O, mi smo gotovi. Ma ne vidi, Bibi, pronašla sam moju kuću. Tu ću ja idem. Prvo da napravim aplauz za mene. Pogledaj sad ovo. To se pronašao. Stani da pronađem gde su vrata. Ovdje živimo ljudi. Imaš jedno drvo. Drvo jedno, bre, konju. Čekaj da postavimo torč. Ne, iskopao sam put. Ne, iskopao sam put. Ne, ne je torč. Ja sve lovim danas. Dobro, ja im da nađem jedno drvo. Kića, pogledaj, vi kako jedem. Evo, mini zombići ih ubijaju sve. Ej! Ne premičuje se. Alo bre, trkavam od gladi. Da, puni mi bataci. Meni još. Tavarike, daj. I to ti da. Dobro. I to ti. Znaš šta mi se upravo desilo? Šta? To da moramo da prekinemo video. Da. Znači, pozdrav. Ćao. Zašto? Sunce. Zašto?